ovo sloši? Idem sam. Pa mi. Pa to našu razinu. Pa kako, naša omiljena razinu. Nisi čuli kako pravi? A Stefania? Stekala Stefania, da? Želim da vam kažem nekoliko reči. Prva stvar je, pogotovo ove što sede u ovim takozvanim boksima, ovim prvim redovima, da ne pokušavaju da šapuću svojim takmičarima. Jer, inače, ne čuju oni, a može dođe od toga da ovde sedi živi i da kaže, e, ne može više, može da diskvalifikuje vašu ekipu. Oni uopšte ni ne razumeju šta im pričate, tako da će da pogreše, čak i ako znaju, pogrešit će. Kada voditeljka postavi pitanje, ja vas molim da tada... U onim prvim emisijama sam govorio da sam naučio da sviraju, sad sam već stvarno naučio da sviraju, posle 12. sad već stvarno znaju da sviraju. Sad se već znaju. Ovako? E, ajde, ovo je sad za prilike Jelena. Da vam kaže kako bi trebalo da zvuči ono, sad svi zajedno koliko se poznajemo. Još dalje. Ovako. Dobro. Dobrodošli u 12. i poslednju kvalifikacijonu emisiju kviza. Koliko se poznajemo. Koliko se zajedno. Ajmo, svi zajedno aplauz, jedan veliki. A, oni su putovali svega 2,5-3 sata. I kako tapša? Hello, Oskar, Mauer.
ovog većanja, rešili smo da priznamo obrazovanje.